Oku mene samo kuje, sura samo kuje, i bez opijata, saka mi se te tuje, di si se krivala, di si bilala. Pravi se taj čuveni shake lagani, banana, plazma, mleko. Ovo. Dobro, jedan tako za ovo plazme. Ja ga vraćo, znači šejk je tu, sad ćemo ga popijemo. Znači popijem šejk, moram hitno da odmijem sojšan, pošto mi je zarosto fejt. Prošlo je ono 5 dana, razumete, razumete, kad sam i sebi šešte svaki 5 dana lagano. Onda treba da odem po kreatin, onda treba da napravim drugi obrok, onda treba da imam teretanu, onda treba nešto da dogovorim. I onda planiram da prvi put testiram, ima neka nova prodavnica. Neka kao hamburgerija, neki kao restoran, nešto. Pa da probamo jedan veliki burger da naručimo, da vidimo da li to Luit može da pojede. I onda ćemo vidjeti šta ćemo sve posle raditi, tako da idem sad ovo da popijem i čujemo se kad budem išao sa šišom. Kakve scene, kako pronalazim, alo, čiki. Da, kakva umetnost. Ja ga vraću da vidite kako izgleda frizura pre kata. Znači imao sam problema, ne mogu leđa da mi stanu u kadar, razumete, onda nije bilo lako da se namesti. Vidite fit. Znači to je ta neka priča, se treba line up šiški da odradi. I onda ćemo. Ja ga vraćam, vidite kako izgleda fade, znači lagano i ispoje bombice, iskreno. Ono, mnogo grim. Čekaj, imamo ogledalo, da se ide nazad i javaj. Kako clean. Krstani. Čekaj. Mnogo clean, evo, mnogo clean ispalo. Do. Tako da, sad je već peti, ja vidim, malo sam se sjebo, malo je ovo sve duže trajalo, ne veze. Idem sad da kupim kreatine, da se ne zatvori prodavnica. Onda bi trebalo na brzaka da jedem, konta napravim 3-4 jaja, ono, za 10 minuta pojedem i to. Onda idem u teretanu. I onda vam se javljam, braći, imamo šta ćemo raditi posle teretane, tako da, čujemo se. Sad lagano peglamo po kreatin. A, me smara, idem peške, nemam kola, buraz, znači ubiću se, ko nemam se, mrzim da idem peške, znači ne znam šta bi preradio nego ovo da idem. Ja ga, brat, uzao se lagani kreatin, samo što je cena otišla u kurac, buraz, 3300 dinara sam platio 500 grama, ali ono, sijemo gajbi što pre, napravimo hasi džim. Oko mene samo kuje, sura samo kuje, i bez opijata, saka mi se te tuje, di si se krivala, di si bilala, ceo kućinu će se mila omađirala. Dobro, ko čuje smaringu. Opa, malo pre sam slušao pesmu, sorry, malo je zavozalo, sorry, vraćo. Čeka, stigli smo kući, ja sam sad crven. Znači koliko mrzim da hodam do prodavnice, znači to je jezivo, znači umorim se sad na ono, nevjerojatno kod da sam maraton trčao, ne veze. Znači gledajte ovo, braći, jao, koje roba, bri, ima sve da ušvrče, znači ima 200 grama u nos i 200 grama ću popio. Znači monohidrat 500 grama neki, ovo je jedini od 500 grama, svi ostali su 300 grama, 2500 ili 500 grama, 3000, mislim, samo IQ 200 možeš da uzme ovo. Ne znam ko lepši kreatin ili ja? Ej, vidjet ćemo lepši, ej, vidjet ćemo. Sad pravim jaja. Koliko je sati, samo sekund. Pola sedam, ne.
Znači sad je ponedeljak kad snimim ovaj video, a ponedeljkom u pola sedam popodne u teretani ne možete tek da nađete, a kamoli mašinu ili nešto da radite. Tako će biti baš onako šećer u teretani sad kad budem otišao. A ne, zato hoću što brže ovo da napravim, da pojedem i da peglam. I onda posle toga, posle teretane naručimo neki burger. Pošto baš dugo nisam jeo one kao jevačke burgere od 600-700 dinara. Naručimo to malo, vidimo šta se tu šavade. I onda ćemo videti, sad ćemo dalje da radimo, tako da, čujemo se. Okej, okay, evo ga pump. Znači, radili smo grudi. To, znači, prejaki smo obraćao, sad će kraćen da me odradi. Jako vidite mi neće, alo. Mnogo klin, znači, lac ga lomim, reću. Tako da, to je to što se tiče pampa. I sad sam naručio braću burger, tako da dolazi za neki 40 minuta i onda ćemo raditi review, prvi put znači jedemo ovakav burger, tako da vidimo se kad stigne. Ja ga vraća stigle, pa da vidimo šta smo ovde šavade. Znači sad ostalo mi 800. Uspio sam pomfrit iskreno. Znači samo burger 600 dinara. Ok, evo ga taj čuveni burger od 600 dinara, znači imamo slaninu, sir, meso i salata, znači ono klasika. Boleština neka, krastac i ovo ono, sad ćemo imamo da li je ovo vredno 800 dinara. Opodit ću ja burger čel. I... Mnogo gotivno miriša, čekaj kako da se vidi. Bravo, da bi je. E, to je to, ovaj kadar nam je trebao. Izuva. Volim kad se osjeti solanina. Ne mnogo, mnogo brutalno ukus, ne znam kako da objasnim. Ček da uzmem šan. Ne mogu previše premaženo. Toliko ukusno da mi čak dođe mi da kažem da je sladak burger, ne. Znači ovo jedete koje su se zasladite, je toliko je dobar burger, ono, jako mi. Nije suv, taman je, slanina se taman osjeti onako brutalno, meso je odlično, znači sve, uff. Moda luka, kupus zelena. A sirija mislim dimljeni ona boleština. Vidite slanim kao. Strašno. Znači bistro funk se zove, ali ima sramu u Zrenjaninu. Pošto sam pogledao na internetu, samo za jedan ima jebija. Moram češće ovo da radim. Ovo je full review, znači ko nalazi. Burger. Koja se nudamo dama? Ja sam imao jedan fast food koji ne znate. Sam probao sam ovde burger. Probao sam Big Mac. I probao sam u tosteru. Znači ta četiri, te četiri ranije sam probao burgera. A nema pomfrit, pomfrit mora se posebno naručiti u tosteru, ja sam zaboravio. Znači, fali pomfrit, a nema, ne robije se, to sam ja glupo
Nadao sam se da ću dobiti par komada, ne veze. Recimo da je ocena... Pa ja moram da vam 10 od 10. Jedino što razlika ode u tosteru, ode se baš onako lepo osje slanina i sve, ali nema marinirani luk. Ja se kao znam nešto. U tosteru je bio marinirani luk koji izuva, tršno mu doda nešto, ali ne znam. Ajde, recimo da u tosteru 9, a da je ovo 9,5. 9,5 burger, znači... Na osnovu mog sadašnjeg iskustva, tako da ono, GG. GG za braću. Da li vredno 800 dinara? Vredno je jednom u 3 meseca, ali ono... Tako da, GG. Ja ga braćo, znači... Pokasao sam burger. I moji su me sad doradili na budalu da moram da završim pasu. I onda idem da igram malo CSGO 5v5. Upalio bi stream, ali sad 11, realno kasno je da streamujem. Imam mali delay dok streamujem, tako da... Idem da odigram jedno dve partije CSGO i to je bilo to da ću da legnem da spavam. Možda posle CSGO pojedem ili pasulje ili napravim neku picu, nešto, neki sandviče, ne znam ni ja. Čisto bude četvrti obrok zbog tih kalorija, ako mi razumete. I tako da, to je bilo to što se tiče ovog nekog kao vloga. Hvala svima braću koji ste gledali, ostavite like, ostavite subscribe, ljubim vas brat, a mi se braćujemo u sledećem videu, a do tada imate veliki pozdrav. Vidimo se.